jadan narod kome su ovo utisci. Ja ovde vidim uvrede. Oni su sve uspeli da izvređaju ovde. Ja vidim da oni ne mogu da izdrže dijalog. Kada se pokrene rasprava zašto se mediji zatvaraju, mediji se zatvaraju iz ključnog razloga, to je vi nemate s kim da dođete na taj dijalog i da pobedite. Ta istina postaje vidljiva. I problem njihov je vidljivost istine. I kad dođu u dijalog, oni dobiju te napade logoreje, samo da ne bi niko čuo nešto drugačije i neku možda drugačiju istinu. Ja ne znam gde će Srbi svezanih očiju da dođu. Koji narod je svezanih očiju došao i pogodio što treba? Ja ne vidim to. Oni ovde pokazuju i šta misle o zakonima i o ustavima. I složit ću se sa svim ovim što ste vi rekli. Osim što možda imam drugačije mišljenje da sa onim non-paperima koje je on pokušao preko Slovenije da plasira, da ni tu nije uspeo. Dakle, nije njemu problem ovi što glasaju za 5.000 dinara. On ima toliko naših para da podeli tim što bi glasali za 5.000 dinara. I nisam siguran da bi tu Kosovo bilo neki problem. Jer se to sve može prikazati kao pomoć Kosovu, na kraju krajeva i kad daje naše pare njima, on ih daje kao da su svoje. I oni su njemu zahvalni, a ne nama. Svoje sigurno nije dao. Šta on radi? Ta metafora s pomoranđama. Meni to deluje potpuno drugačije. Ja mislim da on žonglira s tim pomoranđama dok opterećuje ovu zemlju prošle nedelje za 2 milijarde evra. I svi gledaju te pomoranđe i ne vide da su za 2 milijarde evra kraći. On to radi. On hipnotiše, on sakriva istinu. Evo, mi ovde nešto saznajemo o Kosovu što ne možemo saznati, jer toga nema u regularnim medijima. Mi u stvari, profesor Radovanović mi je rekao, ako mi ovim tempom nastavimo, za 2 meseca će u Srbiji biti više mrtvih nego za vreme NATO bombardovanja od korone. Vi vidite da se mi u svemu ponašamo mimo sveta. I svi ovi utisci govore o jednoj teškoj patologiji i o tome da svi oni razumni ljudi, pokreti, stranke, da moraju da postanu alternativa, jer ako ovo potraje još nekoliko godina, ovde ništa neće ostati normalno.